vi ljudi, umesto što mašete tim poslovnicima i što udarate poslovnicima po klupama, pročitajte šta tamo piše. Tamo piše da ovlašćeni predlagač, koliko god hoću i kad god hoću, to piše kao predlagač. Kao predlagač. Kao predlagač. To je mogao, ako se sećate prošlog saziva, i Radomir Lazović kad je bio predlagač. Se sećate toga? Ali se sećate, to ne sećate se toga. Toga se ne sećate. A Orlić je po poslovniku, kakve to veze ima? Pobogu, ljudi, ajde pročitajte, nemoj se brukate vi. Znači, brukate se kao profesori univerziteta, dakle, da niste u stanju da pročitate i razumete šta piše u poslovniku. Pobogu, ljudi. A nemojte to da radite sebi, kako, dajte malo dostojanstva pokažite. To što ste se uključili u tu rulju, pa se sad ponašate ko rulja, nije vam na čast. Dakle, pročitajte šta piše u poslovniku i onda vam neće biti čudno to što se svaki put javim za reč, jer na to imam pravo. Imam pravo. Slobodno pročitajte i vidite ovlašćeni predlagač kada ima pravo na reč. Nemojte vi da mi čitate, ko Boga vas molim. Nemojte vi da mi čitate, molim vas. Molim vas. Pa ja ga pročitao odlično i znam ga za razliku od vas. Odlično poznam. Evo, pročitajte taj deo pa ćete vidjeti. Dakle, i da znate odmah, isto ovo ćete da slušate ovako i kod potpredsednika, kod zakona o vladi i svega ostalo. Gde god budem bio predlagač, govorit ću koliko budem smatrao da je potrebno. Dovoljno puta koliko budem želeo i tako dalje. Prema tome, da se vratimo na ono što je istaknuto kao primedba koja ne stoji. Ja prosto nisam možda obrazovan kao kolega Aleksić i nisam pročitao to tumačenje koje on čita, ali bih voleo da mi kaže na koga se on to poziva, osim na neke novinske članke koje je čitao ovih dana i koji apsolutno ne stoje. Dakle, ovo je vlada u tehničkom mandatu i ovo je vlada je prestao mandat faktički. Ona odrađuje posao, apsolutno jeste, a evo vam i dokaz, jer je u ovom istoj sali sedeo Mirko Cvetković. Kao, pa naravno da je primao platu. I da li je primao platu? Pazi ti sa koje je to pitanje. A da li oni primaju platu? Je li ovde postavljeno pitanje plata ili sedenja u skupštini genije? Je li genije? Ajde, kad si tako pametan, kad si ušao u polemiku, ajde sada polemišemo. Je li pitanje plate postavio ili je postavio pitanje sedenja u parlamentu? Ili si se toga dosetio sad? A jel vi primate platu? A jeste vi tražili platu? A jeste vi tražili platu? A jeste vi tražili platu? Ne radi vlada. Vlada radi tehničke poslove. Vlada radi u tehničkom mandatu. A evo vam još jedan dokaz, pošto vam i taj dokaz nije bio dovoljan. Znači, ni Mirko Cvetković kao predsednik vlade ovde u sali nije dovoljan dokaz. Ajmo još jedan primer. Bojan Pajtić kao predsednik pokrajinske vlade 2016. godine. Bojan Pajtić kao predsednik pokrajinske vlade, dakle, u tehničkom mandatu, celog juna meseca vodi pokrajinsku vladu u tehničkom mandatu i šef je poslaničke grupe Demokratske stranke u ovoj sali. I to takođe nije sukob interesa. I to nije kršenje ustava. A ko sedi zajedno sa Bojanom Pajtićem 2016. godine ovde u parlamentu kao poslanica Lige socijaldemokrata Vojvodine i u tom trenutku pokrajinska sekretarka za sport, pa Marinika Tepić. Ni to nije bilo kršenje ustava, je li tako? I to je bilo po ustavu. I sve je bilo po ustavu kad ste vi bili u pitanju, a sad ste izmislili da ovo nije po ustavu. Ja vas samo molim, gospodine Aleksiću, za sledeću stvar. Ja vas molim da me uputite gde ste to čuli i gde ste to pročitali. Da vidim to pravno tumačenje, to bi mi jako značilo da pročitam, jer tamo gde sam ja učio pravo, ovako se tumači. Tamo gde ste vi učili, možda se tumači tako kao što ste rekli, ali bih voleo da vidim gde je to, da vidim, mada i vi ne znate gde je to po svemu sudeći, ali u svakom slučaju dajte mi to da vidimo konačno gde vam je to tumačenje i kako to da vam ono što u prošlosti moglo odjednom ne može. Ista stvar kao sa nosiocem liste na izborima. Ne može Aleksandar Vučić da bude nosilac nijedne liste, ali je mogao Boris Tadić, ali je mogao Vojislav Koštunica, ali je mogao Mlađan Dinkić, ali je mogao Slobodan Milošević, svi su mogli, samo Aleksandar Vučić ne može. Pa koja je to logika? Pa dokle više ta logika? Dokle više ta perverzija da se sve ono što sebi dozvoljava i ne dozvoljava nikom drugom? Prestanite da vičete, gospođo, ponašajte, dama ste, ponašajte se damski. Ponašajte se damski, ja verujem da vi to možete, samo se potrudite. Dakle, apsolutno je neprihvatljivo da stalno potenciraju dvostruke aršine. Ne postoji apsolutno nikakva zakonska, ustavna ili bilo kakva druga nemogućnost da ovi ljudi danas sede ovde. Ako budu bili kandidati za vladu, podneće ostavke i neće glasati sami za sebe, i to smo imali i u prethodnom mandatu.
A u prethodnom mandatu, da vas podsetim, isti ovi ljudi su vikali zašto Ana Brnabić sedi ovde i zašto ne govori, a onda posle je napadali zašto ne sedi ovde i zašto ne govori. U istom mandatu su to ljudi radili. Dakle, hajde više da uspostavimo šta je pravilo, pa da se tog pravila držimo. Pravila ste uspostavili vi, pravila ste uspostavili vaši funkcioneri. Kad je važilo za njih? Pa, zakon, ustav i sve ostalo. Zakon, ustav i sve ostalo. I Mirko Cvetković je sedeo po ustavu. I Mirko Cvetković je sedeo po ustavu. I Mlađan Dinkić je sedeo po ustavu. I Marinika Tepić je sedela po ustavu, i Bojan Pajtić je sedeo po ustavu, niko od njih nije. Pa pobogu ljudi, ako je nešto ustavno, to je ustavno. A nije ustavno. Nije bilo ni tad ustavno. Ni tad nije bilo ustavno. A kako nije bilo? Pa lepo, lepo jeste. Pa jeste, ali vi to nećete da razumete, nećete da prihvatite, zato što vi stalno pravite novi presedan koji će da važi od sad pa dalje. Izmišljali ste da predsednik Republike ne može da bude istovremeno predsednik stranke. Izmišljali. Pravili pritisak svaki dan. Ne može i ne može i ne može i ne može i ne može. I sad kad je podneo ostavku na mesto predsednika stranke, e sad ne može bude ni nosilac liste. Koji mu to zakon onemogućava? U kom zakonu piše da predsednik Republike ne može da bude nosilac liste? U kom zakonu piše da bilo koji građan iz Srbije ne može da bude nosilac liste? Pa šta vas briga ko je nama nosilac liste? Vodite kampanju protiv tog čoveka 12 godina. Ovde ga nazivate na najgori mogućim imenima, da ne ponavljam. Vređate mu porodicu. Nazivate ga izdajnikom, lopovom, kriminalcem, ubicom, psihopatom, picoustim, pederom. Nema šta niste izgovorili. Pa šta vam smeta da se takav nađe na čelu liste? Pa što onda tražite da se skine sa liste? Pa valjda vam je u interesu da se takav nađe na listi. Ne, a nije, a zašto nije? A zašto nije? A evo ga, ovaj se javlja, inače gospodin Radenović, ovaj što sad dovikuje, to je onaj koji je rekao onima u Evropskom parlamentu, skinite nam Aleksandra Vučića sa lista, a mi vam onda obećavamo da ćemo rešiti naš deo posla. Znači, on čovek nudi svoj deo posla. Pogledajte, evo pogledajte, pogledajte, pogledajte kako to, pogledajte. Veliki borac protiv vlasti u Srbiji koga vlast finansira. To je neverovatno. Vidite ovako. Evo da vam razrešim i tu dilemu. Mi nemamo apsolutno nikakav problem da na čelo svih lista stane onaj ko vas organizuje. Na čelu svih vaših lista neka bude Dragan Đilas. A mi koga ćemo da stavimo na listu, to je naša stvar. I to nam svakako, ni tom vikom, ni tom bukom, nećete nam to onemogućiti. Ne postoji način da ćete to da nam onemogućite. Jeste, jako smo se uplašili vas. Nedovoljno smo vas finansirali u Nišu proteklih godina, pa vas se jako plašimo. Nedovoljno smo vam plaćali iz budžeta grada Niša. Nedovoljno ste plaćeni i sad smo uplašeni šta ćete, zato što ste nedovoljni onim milionima koje ste dobijali iz gradskog budžeta Niša, šta ćete da nam uradite? U svakom slučaju, ne sme niko da ide na vas, pa vi ste bre ko stena, bre, ko da sme na vas? Pa evo i ja kažem, poznati ste po tome, vi ste toliko popularni u Nišu da je to, ne postoji osoba koja može da vam se suprotstavi. Vi ste niški Gandhi, vi ste niški Mendela, vi ste niški Churchill, vi ste bre u Nišu poznati kao takav čovjek. Prema tome, mi ne smemo da vas se suprotstavimo. Nemamo mi nikoga takvog ko vi. Takav ko vas, vi, to se jednom rađa u istoriji. To majka ne porađa više. A da li će da bude Vučić ili neće da bude Vučić, to ćemo da odlučimo mi, a ne vi. I možete da se zaklinjete strancima koliko god hoćete. Nema od toga ništa. Neće vam vaši stranci pisati zakone u Srbiji. Ili ako vam stranci napišu zakon, a vi ih izglasajte, ali bez nas. Pa ako imate dovoljno da ih izglasate, vi izglasajte te strance koje vam napišu Šider, Šena, Hrot i ostali. Znači da ste se zaklinjali strancima na to da ćete im biti verni i odraditi ono što ste zamislili samo da vam sklone Vučića. Sram vas bilo. Sram vas bilo da za sramotu znate, vi se ne biste javljali. Da išta zaznate u životu. Od sramote vi niste svesni ni šta ste izgovorili.
Strancima ste se zaklinjali da ćete u vašoj zemlji da radite nešto samo ako vam oni nešto urade. Samo vam vi stranci pomozite da mi sklonimo ovo, a onda ćemo mi da završimo posao. Sram vas bilo. Sram vas bilo. I preci vas se stide. U junačkom Nišu preci vas se stide. Prema tome, ne postoji nikakva zakonska... Volim ja ove polemike i hvala vam što mi dopuštate. Ja nemam problem da se dovikujem sa njima. Odlično je ovo. Izvolite, profesore. Nije on profesor, on je huligan. Jel' tako? Kasnim uplatom. A to što vičete, to se ne računa, jel'? A to se ne računa. Dobro, to je šta, ono... Kako se zove? Turetov sindrom, imate situaciju, pa morate da vičete, jel'? Dobro. Jel'? A to što vi radite se zove nepristojnost, a sad sedite. Ono što je, dakle, poenta, to je da nema nikakvih zakonskih prepreka, ni ustavnih prepreka da ovde sede ni Ana Brnabić, ni Miloš Vučević, ni bilo ko drugi. Apsolutno nikakvih. Prema tome, to što izmišljaju sada kao novi presedan koji žele da prave, to je interesantno za njihov performans. I to je trebalo da bude na početku sednice i otuda ta cela ujdurma koju su napravili. Dakle, trebalo je odmah na početku, dok je gledanost najveća, da nam veliki pravni stručnjak saopšti svoje tumačenje Ustava i zakona i kaže nam kako ovde ništa nije u skladu sa Ustavom i zakonom, ali kad je njegov šef Mlađan Dinkić bio, e onda je bilo sve u Ustavu i zakonu. I kad je njihov Mirko Cvetković bio, i onda je bilo. I kad je Bojan Pajtić bio, i onda je bilo. I kad je Marenika Tepić bila, i onda je bilo. Samo sad nije. Sad odjednom, a isti Ustav. Isti Ustav. Potpuno isti Ustav. Ništa se nije menjalo. Isti zakoni. Ništa se nije menjalo. Pa kako to? U istoj situaciji traže različito ponašanje. U istoj situaciji traže različito tumačenje. Prosto, to je neprihvatljivo, jer to je arbitrarnost. Arbitrarno tumačenje je nedopustivo. Oni traže tumačenje akata u skladu sa onim što su njihovi politički interesi. To se neće desiti. Dakle, nekoliko stvari. Prvo, tragično je ovo nerazumevanje političkog i pravnog sistema u našoj zemlji od osobe koja pledira da svima drži predavanja ovde. Držala je predavanja gospodinu Radenoviću, sada drži predavanje meni. Dakle, ona je, istini za volju, poslala poruku meni nekoliko dana pred formiranje pokrajinske vlade da treba da se dogovorimo oko primopredaje i tako dalje. Ja sam to preneo Igoru Miroviću. Prema tome, do poslednjeg dana, ne zato što je ona to grčevito držala i tako dalje, nego zato što to tako mora, je bila pokrajinski sekretar za sport, jer ne možete vi da odete jer nema ko da vas zameni. Kao što je Pajtić bio predsednik pokrajinske vlade. Tehnički mandat to podrazumeva. To je tehnički mandat. Dakle, da sedite tu, da stvari funkcionišu dok ne dođe drugi predstavnik. I došao je tada Vladimir Batez. I tu je bila primopredaja. Tako da jeste bila istovremeno pokrajinski sekretar u tehničkom mandatu i poslanik. A ja je poznato je da sam ja lažov koji je izmislio kokoške u Moroviću koje gaje marihuanu. Poznato je da sam ja lažov koji je izmislio da je beba oslobodila Kikindu od godinu dana. Poznato je da sam ja tražio referendum za vakcinaciju. To su sve poznate stvari da sam ja radio, a ne Marinika Tepić, tako da nije problem građanima da to razlikuju ko laže ako ne. I najzad ovo što je bilo lično. Dakle, da ste mene pitali i da ste sa mnom razgovarali, saznali biste šta je ono što je moja neka ideja. Jer znate, dođe čovek nekad u neke godine. Da ste me pitali pre 10 godina ili pre možda i 5 ili 6 godina, verovatno... Šta koga briga šta je radio Ivano pre 10 godina? Opet delirium tremens. Sačekat ću ja da Ćuta završi, ima napad, pa kad prođe. Dakle, da ste me pitali, dobili biste odgovor. Jer postoje neke stvari u životu koje su prioritet u odnosu i na funkcije, i u odnosu na napredovanje, u odnosu na karijere i na sve ostalo. S druge strane, ja još uvek imam 40 i nepune 4 godine, tako da polako, za mene ima vremena i ne žurim nigde. A kažem, u ovom trenutku, ako vas baš interesuju i ti detalji, javne smo ličnosti, mogu i to da vam kažem, dakle, odnosi se na neku situaciju u mojoj porodici, meni apsolutno odgovara da budem u parlamentu, šef grupe ili ne, to je posebna stvar, a sa druge strane, i da mi je neko ponudio posao od 24/7 van
Kikinde, dakle, teško da bi mogao da ga prihvatim. Ako vas to već zanima i ako se već time bavite i ako već to analizirate, a ako hoćete još detalja sa još više informacija, mogu i to da vam dam, ne verujem da vas interesuje, ali sam javna ličnost i mogu da vam kažem. I mogu da vam kažem, evo, pošto vi ćete da hoćete, dakle, da se u ovom trenutku moja majka nalazi u bolnici. Dakle, i zato mi je bitno da mogu da budem na poslu koji podrazumeva i da budem kod kuće i da budem u Beogradu, da pomognem svojoj stranci koliko mogu. Ako vas zanima zašto Milenko nije tamo ili vamo, imate odgovor da Milenko ne bi ni prihvatio da bude tamo ili vamo, nego bi prihvatio ono gde može da bude, vodeći računa pre svega onome što je najveći interes, a ja nekako računam da je najvažnije ono što je ono oko tebe, a to je porodica. Eto, ja se nadam da ste zadovoljni mojim odgovorom.